Ćao i dobrodošli na moj kanal, ja sam Rada i u današnjem videu pokazat ću vam šta se nalazi u mom telefonu. Meni je jako zanimljivo da gledam šta se nalazi u tuđim telefonima, u tuđim torbama, tako da nadam se da će ovo i vama biti zanimljivo. Sad je kao što vidite 20:34, ovo je moj zaključani ekran. Ja se za ovaj video uopšte nisam pripremala, tako da ko zna šta sve možemo naći u mom telefonu. Ovaj telefon je Samsung Galaxy A22. Otac mi ga je kupio i jako sam zadovoljna sa njim. Kamera je veoma dobra. Dakle, na pozadini je neki cvjetić. Običan cvjetić, promijenit ću pozadinu uskoro. Uvijek u mom telefonu možete da vidite mnogo aplikacija, to jest obavještenja od raznih aplikacija. Ovdje imamo alarm koji navijam svako jutro za posao, osim nedeljom. Ponekad navijam alarm i nedeljom, iskreno, tako da bih ga samo ugasila i nastavila da spavam. Jer mi je slađe nekako da zaspem tako. Imam 2 kartice, 37% baterije, ali ovo je sad već 20 i 35, tako da brzo će opet na punjač. Ovdje imam galeriju, Play prodavnicu, Google, svi koristimo Google aplikacije, Google Chrome, Gmail, mape, disk, YouTube muzika, Duo, tačnije, ne znam tačno ni zašto služi ova aplikacija, Duo, dakle, i slike. Ovu aplikaciju slike koristim jako puno, prava aplikacija. Promijenila sam više telefona, a imam slike iz svih telefona zahvaljujući toj aplikaciji. Čak sam i popunila 15 GB memorije sa slikama i video snimcima, tako da nešto moram da brišem sad ili da kupim memoriju. Ovdje, ovo je vjerovatno tu fabrički ili nekako je tu dospjelo. Ja to vjerovatno nisam tu stavila, ne znam. Kažem vam da je moj telefon veoma često u haosu. Ja se ne bavim sređivanjem telefona toliko često, mada volim da mi je sređen, ali ja nekako nikad za to nemam vremena. Ovdje je aplikacija pozivi, poruke, pretraživač, kamera, Samsung. Ovo nešto. Snimač govora koristim ponekad, moji fajlovi, internet. Internet ne koristim, uglavnom koristim Google Chrome. A Razona, ne znam ni šta je to, radio, za koji su potrebne slušalice, pa ne koristim ni njega, i nekakve poruke. Nisam ih koristila. Ove koristim, a te tamo nisam. Dakle, ovdje imamo i nešto za igrice, neki povezivač igrica, Samsung Global Goals, ne znam ni šta je. Pa ne znam šta je. Pokušat ću da izbrišem neke od ovih aplikacija, mada dosta njih je fabrički tu i ne mogu da se izbrišu. Samsung Free, da vidim samo je li sve ok sa snimkom. Ok. Samsung Free, Viber, naravno koristim možda najviše od svih aplikacija, Instagram, MHB Click, to je aplikacija od banke gdje kontrolišem svoje račune i mnogo je dobra. AliExpress. Primijetila sam da u Crnoj Gori poručbine sa AliExpressa slabije stižu nego ranije. Ovo je snimač ekrana YouCut. Ovo je video editor koji jako puno koristim za YouTube snimke. Dakle, snimam kamerom, to prebacim u laptop, pa iz laptopa u telefon i editujem pomoću ove aplikacije YouCut. Ne te, nego ove aplikacije tu, kao makazice. Moj MTEL, to je za moju MTEL karticu, ne znam. Moj kalendar, ovo je veoma dobra aplikacija za editovanje slika. PixArt, ja nikad ne kreiram akaunt. Tu samo možete da editujete sliku. Upravo sam izbrisala aplikaciju Calligraphy, koja je također isto što i Text on Photo. S tim što sam Calligraphy aplikaciju instalirala i nikad je nisam koristila, tako da nemam pravo da pričam o njoj.
Text on Photo je super aplikacija uz pomoć koje možete da stavite sve moguće fontove na svoju fotografiju. Dakle, stala sam kod YouNow aplikacije. YouNow aplikacija je aplikacija za streamovanje. Ukoliko dobro znate engleski jezik, preporučujem da probate da zarađujete pomoću YouNow aplikacije. Na YouNow aplikaciji se zarađuje tako što streamujete i dobijate poklone. Sve te poklone pretvarate u novac koji za naše uslove nisu uopšte zanemarljivi. Dakle, ne sam. Možete sigurno da zaradite 300 € mjesečno, na primjer, uz pomoć YouNow aplikacije. Međutim, neophodno je da poznate veoma dobro engleski jezik. Posle YouNow aplikacije imam i Lightroom aplikaciju. Mislim da dosta vas već je čulo za Lightroom aplikaciju. To je aplikacija za editovanje slika. Uglavnom se zasniva na filterima koji su toliko nekako posebni, savršeni i skroz drugačiji od ostalih aplikacija. Probajte ako već niste Lightroom aplikaciju. Ova pored nje je aplikacija sa filterima. FLTR, ukucate na Google Play Store i dobijete ovu aplikaciju. Dakle, uz pomoć ove aplikacije možete da uzmete besplatne filtere za svoju fotografiju svakog dana. Ovdje kliknete, znači Today, i, na primjer, evo, pogledajte sad ovu fotografiju, kakva je bila prije. Ne znam da li vi to sad možete toliko dobro da vidite na telefonu, i kakva je posle. Znači, ovo je filter. Ako bi ovaj filter se uklapao u vašu fotografiju, vi kliknete na nju, Open. To se doda u vaš album sa slikama u Lightroomu i samo kopirate taj filter i zalijepite. Uglavnom, ako vas to zanima, mogu vam snimiti poseban video o tome. Dakle, super je aplikacija sa filterima. Tekst na foto sam već rekla, tekst na fotografijama, milion raznih fontova, koristim je puno za moje videe, za thumbnailove i tome slično. Izađi. Idemo dalje. Zatim imam Messenger sa Facebook. Glovo je aplikacija za dostavu hrane. U mom slučaju mislim da oni dostavljaju još ponešto, ali uglavnom naručujem hranu pomoću Glovo aplikacije. Besplatna bude dostava nekad se plaća. Ako je preko 5 € mislim da se onda plaća. Zatim imam ovu Picture This. Ova aplikacija je da slikate biljku i ono vam prepozna koja je biljka u pitanju. I to ponekad koristim jer nedavno sam mislila da sam pronašla paprat na svojoj livadi, ali to je ipak bila neka otrovna biljka. Tako da ova mi aplikacija bila veoma od koristi. Ne znam kako se pravilno kaže, ali ona mi je bila od koristi i ja sam se spasila. Nisam pojela otrovnu biljku, a ne bih pojela ni paprat, već htjela sam da usadim paprat u kući, naknadno sam je kupila. Baš volim paprat, držim u kupatilu i to je to. Da ne šaljem priču. Ovo je VPN aplikacija gdje mijenjate svoju adresu, internet adresu. Možete da stavite kao da ste u Italiji, da vam se tako prikazuje internet. Ili u Sjedinjenim Američkim Državama, naprimjer, izlaze vam reklame koje izlaze Amerikanci. Zatim imam aplikaciju Shazam koja služi za prepoznavanje muzike. Veoma često na radiju čujem pjesmu koja ne znam ni kako se zove, ni kako da je nađem. Tako da Shazam je tu da mi pomogne. Cosmetics aplikaciju su mi instalirale radnice u Cosmetics Marketu. Dakle, to je aplikacija za skupljanje bodova i za razne informacije. Ok, aplikacija. Canva je aplikacija za editovanje thumbnaila za YouTube, a možete da editujete i Instagram postove i mnogo toga još vezano za fotografije. Imaju određene šablone uz pomoć kojih napravite savršene fotografije. Dosta youtubera koristi Canva aplikaciju, primijetila sam. QR skener, to znamo svi šta je, skener QR kodova uz pomoć kojeg nađete neki određeni proizvod. Protake, ne znam šta je.
nešto se našlo u mom telefonu, ok. Fridge Eating. Ovo je aplikacija za koju mi je sestra rekla. Ova aplikacija znači, radi tako što ukucate koje proizvode imate u svom frižideru i ova aplikacija vam predloži šta možete da spremite od tih proizvoda, koje jelo da napravite. Zatim Sim servisi, neka fabrička nebitna aplikacija ili bitna, ali ne koristim je. Prevodilac, Google prevodilac koristim jako često, YouTube i YouTube Studio. Dakle, to je to za ovaj video. Nadam se da ćete se subscribe-ovati na moj kanal, meni to jako puno znači, a vama ne znači mnogo. Znači, zapravo ne znači vam ništa jer vama je to besplatno, a meni mnogo znači. Dakle, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ćemo se vidjeti u nekom od sljedećih videa i nadam se da ste uživali u ovom. Vidimo se, ćao!